Dobroveče. Ja vas ne vidim. Pitanje za Mališanu, postoji li da mraz? Ja večeras imam jedan specijalan zahtev da našoj sugrađanki iz Badinske Skrele Dušici Panovskoj danas puni 6 godina čestitam rođendan. Hoćete mi pomogli? Srećan rođendan! Još jednu molbu imam, pošto se paketići dele na izlazu, ne brinite, ima paketiće za sve, molim vas za strpljenje i da ne napravimo baš preveliku gužbu, mada vidimo da smo prerasli ovu našu kalu, morat ćemo malo da je ili da proširimo ili da napravimo jednu veću. Srećna vam nova godina, sve vam najbolje želim. 100 puta sam ti rekla da sam u časopisu o strani čitala da jelo Možete nam reći vaše utiske? Bilo je fenomenalno i ovo je divna akcija opštine Palilula koja je ovim mališanima poklonila ovako divno iskustvo. A kako se tebi svidjelo? Prelepo. Da, pa super je. Mislim da, deci, da i nama svima mnogo znači što je u hali, s obzirom da imamo sad mogućnosti da bude tu i prosto lakše i organizovati decu i dovesti ih. I mislim da deci stvarno znači da dobiju paketić i da vide da mraze. Tako da lepo je organizovano, lepo je bila predstava.